poraz u mojoj veri ne postoji. Verujem u ono u što drugi sumnjaju dok koračam ka pobedi, časti i poštovanju. Osvojit ću neosvojivo i pokorit ću nepokoreno. Jer ko sam ja? Moj tim i oni koje predstavljam očekuju da ću otići dalje i boriti se jače nego bilo ko. Nikada neću ustupnuti pred slabošću, nikada se neću predati i potući ću protivnike. Oni ne znaju moje srce, jer ko sam ja? Za mene ne postoji povlačenje, priznajem samo pobedu, a vera će me voditi i kroz ovu bitku, sve do trijumfa. Jer ko sam ja? Niko me neće zaustaviti do cilja, istorija će zapisati moje ime. Niko me neće osporiti, niko definisati i niko mi neće reći ko sam i šta mogu. I niko mi neće oduzeti slavu, jer ko sam ja? Ja sam šampion. Evo prilike, Mitrović gol!